I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu imam jednu veoma zanimljivu priču za vas, pa krenimo na intro. Naime, ovaj događaj mi se desio 2015. godine kada sam bio šesti razred, to jest kada sam krenuo u šesti razred. Naime, bio je 31. avgust 2015. godine i onako bilo je lepo vreme i ja sam inašao da vozim bicikl. I vozio sam biciklu, otišao malo na basket, igrao basket, onda sam se umorio, otišao kući da spavam malo. Probudio sam se negdje oko 1-2 popodne, onda sam odlučio da uplatim tiket pošto mi je bilo jako dosadno. I ja sam otišao do kladionice, čekao ispred kladionice 5-6 minuta da neko od starih naiđe, kako bi ja tom starijem nekom dao pare da mi uplati tiket, pošto logično neće meni sa 12 godina, 13 da daju da uplatim tiket. I ja sam uplatio tiket i onda rekao ajde idem do tribina, to jest do terena, vidim koga ima tamo. I otišao sam i bilo je puno, održavao se neki turnir. A ja sam imao šorci i u tom šorcu nisam imao džepove. Kod sebe nisam imao nikakvu torbicu da bi odložio tiket. E sad, ja sam toliko verovao u taj tiket da ću ja dobijem na tom tiketu, tako da sam se ja vratio kući biciklom da ostavim taj tiket. I kako bi igrao košarku na miru i kako ne bi morao da razmišljam o tome da li će mi neko tiket uzeti. I ja sam sa terena krenuo da idem kući kako bi ostavio tiket i ja sam tu stisnuo po gasu, to jest malo sam brže išao. I kako sam ja brzo išao, meni je na put naletalo jedno kuće, znači malo kuće, štene malo, i ja sam zakočio. Pritom što sam zakočio, ja bih ga opet udario. Znači ja sam u tom kočenju plus skrenuo, to je napravio pajkanci, samim tim sam se prevrnuo i pao preko bicikla. E sad, ja kada sam ustao vidio sam da mi krvari noga na zadnjoj strani, to jest na zadnjoj strani stopala, malo iza stopala. I vidio sam kao da se koža bukvalno onako razdvojila i onda sam požurio kući i rekao majci. Majka je pogledala ko je dežuran, bio je dežuran tada institut za majku i dete. Majka me tamo odvela, čamio sam tamo 2 sata, nisam igrao košarku, nisam dobio na tiketu, srušila me 2 utakmice, to je bilo Atletico Bilbao i Barcelona. Tad sam ih mnogo psovao. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se vam se svidjela ova priča. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. I šta, vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi, brate. Peace out, niggas.